snima. Možeš sa smiškata da vrtiš celo zavedenje snima. Gledaj kako stavamo za Srbiju, Turci ste. A viš, od drugата strana Srbija nema nikoj. Nema. Kako vidi ta kamera? Eto ti, viš kamera. Nenad si gleda bez interneta. I ti možeš, всеки može. Pa viš sam ulaz, izlaz. Živeli. Živeli, vrat. Keki, živeli. Ja nemam ništa. Ne, pa što nemaš? Pa ja popio ovu limunadu na Pa se gore. Naruči. uzmi nešto. A ovo je, da, ovo je tvoje, ovo nije njegov. Uzmi nešto. Šta da uzem limunadu, još jednu se radujem. I jao li si? Jedu. E pa... Goran došao u 3:30. Ja sam mislio će doći porano, baš žena mu bila da radi, pevala sinoć, bila na tezgu. Sad popravi kameru. Šta? Šta radi? Snima. Nema veze što se ne vidi. 360 stepeni. Sve nas vidi. Sve vidi, ceo krug. I tebe i njega i mene. I salatu. I salat. I salatu i vino. I vino, da. Jest.